U selu Stanišinci kod Vrnjačke banje obišli smo gazdinstvo Dragiše Perkovića koji se posvetio ovcama i mangulicama. Domaćinstvo se nalazi na 650 metara nadmorske visine, a uslovi za stočarstvo su zaista veoma dobri. Naš domaćin je nekada držao i koze, međutim od njih je odustao, te danas ima sjeničku oplemenjenu pramenku i svinje mangulice. Ja sam još pre 15 godina počeo sa ovcama, isto sjeničkom ovcom, pa se onda desilo da bude prasad skuplja od jagnjadi, pa sam prešao na koze. Pa onda kozi sir je zahtevan da se pravi, koza zahtevna za čuvanje, sve to. I nije bilo znači plasmana ni tu, pa sam se vratio ponovo na ovčarstvo. I usput mangulice svinje, tako da tu nešto probam, pa vidjet ću. Naš domaćin je ovo stado ovaca oformio prošle godine. Danas ima 30 grla, a izabrao je pramenku, baš zbog ovih uslova koje ima. Ali planiram 50-60, možda i više komada, jer imam uslova. Ako bude povoljnija klima u celoj državi, da ima plasmana, trenutno je vrlo slabo, tanko. Možda malo više kupaca nego prošle godine, s obzirom da se malo situacija popustila u vezi ove korone, ali generalno i dalje je slaba. 250 dinara je jagnjad kilogram žive vage, što je ispod svih cena što se tiče znači, ovaj, troškova i svega onog što ulazi u tu cenu. I da ne zaboravimo, u zadnjih 2-3 mjeseca 50% je stočna hrana poskupila. Znači, kukuruz sa 20 je otišao na 33 dinara. To je nedopustivo, neshvatljivo. A nemamo plasman, znači da imamo mi prodaju kao proizvođači, pa bitno da se proda, da ide. Ovako, hranimo, a ne znamo zašto hranimo. Preskupo je. Kad vidimo kakvi su troškovi, pa sad bi trebalo 400 dinara da bude kilogram jagnja. Da bi imalo neku isplativu cenu, treba nešto i da se zaradi. Ne samo da budemo pozitivna nula, pa gramo je dobro, nije dobro, ali gdje je moj rad? Zašto ja ovo radim? Pa radim da bi stvorio neki prihod, da mogu da sebi priroštim nešto drugo od ovog. Ali je teško, mnogo teško. Žensko jagnjad Dragiša sada ostavlja, jer ima cilj da proširi stado. Međutim, računice trenutno baš i nema, pa se pita šta dalje. Ono što ga spasava jeste ispaša, te su ovce veći deo godine na livadama. Na temu subvencija ima šta da kaže, kao i većina stočara kojima ova vrsta podsticaja kasni. Zadnjih 7-80 godina kasni se. Znači, drugo da napomenem, samo 15 godina ove subvencije su u ovom iznosu. Ništa se ne menja. Čak su nam i po hektaru smanjili subvencije. Tako da. I što je najgore, postoje kao socijalna kategorija. Znači, mi namirujemo socijalu sa subvencijama, što po meni, ajde, ja nisam neki stručnjak, ali imam neko iskustvo pa mogu da kažem to. Subvencije mora da budu stimulativne, koje prijavljaju na poljoprivredu, da ima veće subvencije, da kroz taj stimulans dovodimo mlađi naraštaj da se bavi poljoprivredom. Jer pogrešno je, ljudi kažu neće mladi da rade poljoprivredu, hoće, ali su pismeni pa izračunaju na olovku. Da li ima zaradi ili nema, ako nema, neće niko da radi. To je tako prosta priča, ne ono neće mladi generalno, hoće. Svi hoće da rade, da ima zarade. A Dragiša je napravio pravi mali raj za svoje mangulice. Trenutno ih ima 15, sa tendencijom proširenja proizvodnje. Ima 5 godina kako sam krenuo sa mangulicama. Počeo sam sa 3 mala praseta i evo došao sam na 15 grla da imam 2 gatara, napravio sam jezero, vidjeli ste. Tako da imam i tu planu, ja imam uslova, mogu 30 i 50 komada da imam. Samo da malo bude bolje tržište, da ima prodaju plasman. Zašto mangulice? Kako ste uopšte došli na tu ideju? Pa od nekih drugara, ako prijatelja, čuo sam da vam kažem pravo, da pre 5 godina nisam ni obraćao pažnju da to postoji ta rasa, i onda sam malo zainteresovao, gledao na televiziji, čitao malo neke brošure i vidio da to izuzetna rasa svinja. Znači, to je neka stara rasa koja prvo je prezdrava, drugo, pitomija je od običnih svinja. Ona je vrlo pitoma, vrlo druželjubiva, što kaže ona sve, i kvalitetna je, strahovita je kvalitetna. Posebno što možete da je držite u ovakvim... Da, pa to su njeni pravi uslovi. Znači, to je ono što ona hoće. Ona hoće da rije zemlju, da to stalno traži, nešto vadi, jede. Znači, to je u prirodi. Hoće vodu da ima, da se ona kaši, da tu ona bude u tom njenom brlogu. Mangulica oprasi od 4 do 7 prasića.
a za sada naš domaćin prodaje samo prasad. Ni u ovom delu stočarstva ne cvetaju ruže, jer je cena prasadi pala, a kukuruz je itekako poskupeo, kaže Dragiša. Ja za sad prasad, jer da bi prodavao, traže ljudi prerađevine, suvo meso, slaninu, čvarke, mast, to je malo zahtevnije. Ja sam ovde sam, sam ovo radim, normalno porodica mi pomaže kad budu neke veće akcije, veći obim posla, ali generalno sam ovo izdržavam ovde, tako da ne bi mogao da stignem ja sada, treba znati i zaklati, sve to pripremiti, osušiti, to zahteva i vreme, znači i sve. I možda bi tu bila neka bolja matematika, prodavalo bi se bolje, ali za sad ja nemam te uslove. A i tu je cena, to je bilo 3,5 evra žive vage. Sad to spadne i na 2 evra, 2,5. Bitno je prodati. Kad dođe vreme za prodaju, jer što da radimo kad ono preraste, hranim, ja dnevno džak kukuruza, 40 kila kukuruza potrošim dnevno na ishranu. To je sad 1300 dinara. to je strahovit. Gde su drugi troškovi? Voleo bi naš domaćin da proizvodnju proširi, jer za to uslova ima. Međutim, situacija na tržištu će odrediti u kom pravcu će ići, dodaje Dragiša. Ja bih volao da imam 50 krmača, da imam 100 ovaca ovde. Evo sad sam ove banatske gološijanke uzao. Čuo sam onu akciju su davali, kontaktirao sam ovu našu savjetodavnu službu u Kraljevu i rekli su može, nije problem. Prijavili su mi i kad je bila podela ja sam dobio. I hoću i to da zapratim. Hoću da imam organsko jaje, pa za sebe makar, da za svoju porodicu da jedem ako ne bude neki više. Uređenije tržište da bude, znači da imamo neku garanciju što se tiče prvo stočne hrane. Da ne može ovako da nas bombarduju sa cenama, da diže kako ko hoće i koliko hoće. Da se hvali ministar, da se hvali da je prodao kukuruz. Pa lako je prodat kukuruz. Ja kažem, ajde paštetu da prodamo. Znači, krajnji proizvod, da budemo u lancu četvoro, petoro, šestoro. Da svi zarade i da prodamo taj finalni proizvod. Ono što je paradoks u čitavoj priči jeste to što se ova sela sa Goča direktno naslanjaju na Vrnjačku banju, koju godišnje poseti veliki broj turista, te je nedopustivo da tamošnji poljoprivrednici imaju problema sa plasmanom mesa, jaja, voća i tako dalje. Dakle, nedostaje malo organizacije, lokal patriotizma ili čega već, jer turizam bez kvalitetne hrane ne ide, smatra naš domaćin. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.